vidim i stara ekipa. Znači, napravili su takvu selekciju, staro i novo krdo. I sada tu je onako malo poimanje među nama i ide u dobro pravcu. Ja gledam ovo na pozitivno, da nema neke zle krvi, mada mnogo fake priča ima, da zarad, eto, tog uspeha u realityu, radi neke priče. To je pogrešno tada, do momenta kada se sve razotkrije i kad padnu maske i onda... Kad mi ustanemo sve, sa svih strana i počnemo da bušimo malo...